moram da vam kažem, pošto ovo ne radim prvi put i organizujem dosta seminara u Valjevu i odziv bude 6 do 10 prosvetara sa sve recitatom. Mi smo Pirot. Mi smo Pirot. Ne sećam se kad sam imala ovoliku tremu i ovoliko unutrašnje uzbuđenje. Na ovom mestu sam počela. Da nije bilo Momčila Antića, koji, nažalost, večeras nije sa vama, i mog kolege uvaženog Žuće, koji sedi u prvom redu, ja se verovatno ne bih ni bavila recitovanje, možda čak ne ni glumom. Ja sam neko ko pripada ovom gradu i pripadam onoj vrsti ljudi koji sa ponosom ističe svoje poreklo. Trudim se da ne zaboravljam svoj maternji jezik, svoj pirotski jezik, pa održavam kontakte na izvornom maternjem. U sve to, naravno, živim u Valjevu, koji je epicentar književnog govora, pa govorim i književni, znači govorim bar dva jezika. Zaista ne mogu da spakujem sve emocije. Vidim ovde moje kolege, vidim ovde neke drage ljude, moje školske drugarice, roditelje, devojčice koje sad već devojka, koju ću pomenuti, zove se Jovana Marković i ona je jedina Piroćanka koja je uspela da pobedi na Republičkoj smotri recitatora. Tako da zaista mi je srce puno. Pre 20-ak i više godina sam ja sedela na tom mestu i slušala predavanje Raleta Damjanovića, čiju knjigu imam ovde sada ispred sebe, i sada sam ja u njegovoj koži. Zaista za mene je ovo veliki emotivni, pre svega, trenutak i zaista mi je mnogo drago što vas vidim u ovolikom broju. Večeras ćemo probati, ja ću pokušati da vam pomognem u pripremi svojih recitatora, vama, mentorima i deci, naravno, onoliko koliko nam vreme to bude dozvoljavalo, i volela bih da ovo ne bude jedno od onih dosadnih suvoparnih predavanja. Volela bih da me prekinete, da mi kažete svoje probleme, sa čim se vi to susrećete konkretno, i da možda pokušamo zajedno, možda mogu da vam sve vežbaju. Neka preteruju, neka artikulišu, neka određuju logičke akcente, neka svašta rade s brzalicom na njima. Možete raditi i gradaciju, tako što počnu od jednog nivoa brzalice. Znači, brzalica je neutralna, ona nema nikakav emotivni odnos, ona služi samo kao tehničko sredstvo i tehničko pomagalo da se savlada taj deo, i onda idu u gradaciju. Od najtišeg, od šapata, sporo, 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 prva, pa polako, sledeći stepenik, pa sledeći, pa do 10, do kulminacije. Šta je problem s kulminacijom? Kad odu u falset, jer nije im impostiran grav glasni. Ali vremenom se to, kroz zaista uporno vežbanje, uspe da se postigne. Naravno, ima pesama gde neće vikati, pa i neće ni biti potreban glas. Ali one svakako pomažu da on se bolje impostira, da bude puniji, da bude zreliji, i pritom zaista te brzalice služe za 300 stvari koje su beskrajno korisne. Sve šuri, nemoj da me gažiš. Odlično, ne pozno, vreme odlično. Dobro. Da, govornu manu moram da prokomentarišem, svašta se dešava. Dešava se da neki žiri na nižim nivoima takmičenja puste dete sa govornom manom, pa onda neki budu uvređeni pa kažu mi smo se spremali kako može, kako ne može i tako dalje. Imala sam prilike, nisam bila u žiriju, pratim to takmičenje, organizujem ga i generalno pratim i u drugim mestima organizaciju. Prošle godine u najstarijem uzrastu je došao mali koji ima 16 godina, iz muzičke škole, pa ja ne znam da li zna 3,5 glasa da izgovori. Š, ž, dž, sve je tako. Najtačniji u misli, sve je besprekorno. Ne mogu da mu priđu. I džaba. Ne može.
nema kopačku. Da, otvorio sam. Pa ne, mislim, zaista ima puno važnih stvari koje bih željela da vam večeras kažem, ali evo, kratko. Šalim se, naravno. Njihovo mišljenje je da ipak ne. Da ipak ne, mada je, recimo, pesma Stojanka, pomozite mi, Stojan i... ništa to. Na dijalektu, recimo, narodna je pesma, na dijalektu, recimo, Leskovac. Ne mogu da se setim sad, mogu kasnije da je pronađem. I tu pesmu su govorili mnogo. Ja kažem, dobro, evo, našla sam ova pesma na dijalektu, zašto sad mi dajete takav odgovor? Zapravo, odgovor nikad nisam ni dobila. U razgovoru sa mojim profesorima, oni nemaju ništa protiv. Naravno, pesma na dijalektu je pesma na dijalektu. Ona isto mora da ima umetničku vrednost. Tako da ja bih je preporučila. Ja bih lično, pa probajte jednu. Pa probajte jednu. Da im dođu Piroćanci da kažu, ali treba da imate pesmu. Jako dobro. Koja će da zadovolji sve nivoje. Ostaću dužna ovu informaciju i ponovo ću da pitam, da obnovim gradivo, pitaću ovogodišnji žiri Republičke smotre šta oni o tome misli. Pa recimo vam preneti šta ovogodišnji žiri misli o tom. Pošto znam ko će biti. Ali, ja moram da ja se izvinjam sa što moram ja da kažem nešto. To je bezobrazno pomenuti. Zašto je bezobrazno? Zato što Rusini dolaze pa govore pesme na rusinskom, zato, pa to je Pandorina kutija, zato sam rekao, otvorit ćemo je, zato što ja ne mogu sad da istražim, a da ne kažem to. Ne možemo ništa. Da, zato što dođu iz Vojvodine, na svakom svom jeziku i takmiče se ravnopravno i oni imaju to pravo. A Srbi u Srbiji nemaju pravo govore na svom dijalektu, koji je recimo pirotski, leskovački, vranjanski i tako dalje. I to je problem. Ali problem je u tome, pa da, na bugarskom govore, iz Dimitrovog grada, kad ovdje neko govori, to nije problem bugarski. Ne, bugarski nije problem. Problem je samo dijalekt pirotski, leskovački, vranjanski, ali, s druge strane, mi nemamo pesmu, ja bar ne znam. Kada bismo imali, ja? Da imamo neku dobru pesmu na pirotskom. Ali nije mene, izvini, nije mene interesovalo toliko da bude pesma na pirotskom. Mene je više interesovao princip da li mogu da se govore bilo koji dijalekt, će uzeti to kako god, nima ih nekoliko. Zašto neću da otvorim Pandorinu kutiju? Samo iz jednog razloga. Na to ne možemo da učimo. Naravno.